Nova godina za mnoge i novi početak. Gde će i kako je dočekati Zaječarci, raspitala se naša Katarina Golubović. Deda Mraze, gde ćete vi večeras da dočekate 2023. Pa 2023. godinu dočekat ću kući sa porodicom, pošto sam dosta radio, umorio sam se. Biće kolača, pečenja. Sa kim ćete provesti? Sa Baba Mrazicom. Doček prvo kući, posle ponoći, malo u centar. Ove godine sa sestrom i zetom i suprugom u kućnoj varijanti. Tako da ništa nešto preterano. Gde ćete večeras dočekati Novu godinu? Na Ohridu. Sa kim? Sa Veronikom. Od kuće, naravno, s unukom. Šta će biti na trpici? Svašta nešto, već je spremno. Samo se čeka onda dođe. Kući. Sa kim? Pa porodično. Na nekoj vikendici samo, eto to, toliko. A prema podacima Američke asocijacije psihologa, čak 93% građana donese novogodišnje odluke. Najčešće su to one koje bar jednom nedeljno prođu kroz naše misli. Smršaću, prestaću sa konzumiranjem cigareta, počinjem da vežbam, počeću zdravije da se hranim. A sad, zašto nove početke dovodimo uopšte vezu sa kalendarskim krajem jedne i početkom druge godine, ali zašto su novogodišnje odluke upravo one koje najčešće kršimo? E to pitamo doktorku Nevenu Čalovsku Herceg, neuropsihijatra, Jasminu Stojanović, novinarku, preduzetnicu i autorku knjige Sreća kao razvoj svesti i Milana Zarića, trenera i autora knjige Fitness, preduzetnik, sreća, preduzetnik, ali doktorka da nam pomogne na kraju ove godine. Dobro jutro, hvala vam najlepše što ste moji gosti ovog 31. decembra. I hajde prvo da vidimo, evo Jasmina, vas da pitam, da li dajete sebi neka obećanja ovog 31. decembra na početku? Više ne. Više ne? Ne. Pa tako je, nekako život mi je pokazao da sa tim obećanjima nekad ne prođe baš kako hoćemo, znaš, ima ono očaranja pa razočaranja, negde isti koren reči, ali volim sebi da nekako postavim, tako sam je nazvala, neka tri stuba u koje ću usmeriti svoju energiju, odnosno postaviti neku svoju pažnju, da bi onda nekim malim odlukama i malim promenama i malim ostvarivanjem malih ciljeva svakoga dana ta tri stuba na kraju godine ostvarila. Dobro, tri stuba, upamtili smo. Dakle, Milane, vi da li dajete neka obećanja sami sebi? Da, ja ne dajem, nisam nikada davao. U posljednje vreme zapravo sam onako čvrsto rešio da to neću da radim, zato što gledam dosta ljudi iz svoje prakse, svojih klijenata koji ne uspevaju da, da kažem, ispune te svoje novogodišnje rezolucije i onda je uglavnom to neko razočarenje koje dođe tokom januara ili početkom februara. Iz tog razloga ne želim da opterećujem sebe nekim velikim stvarima, već idem korak po korak. Doće mi tog februara, hvala Bogu da traje ovaj najkraće. Doktorka, novogodišnje zavete bogovima su davali i Vavilonci, zatim i stari Rimljani. Srednjovekovni vitezovi obnavljali su svoje viteške zavete baš u ovom periodu godine. E sad, zašto ovakve odluke tradicionalno donosimo baš pred novu godinu? Koliko nam znači taj kalendar? I da li je to možda zaista i pravi trenutak da negde podvučemo crtu, saberemo se? Nekako spolja nam dolazi taj kalendar. Nekako pokušava da negde usaglasi naš lični psihološki kalendar. A često naš lični kalendar i ovaj spolja nametnuti nisu podudarni. Ali je sigurno neko vreme koje nas poziva da se okrenemo nazad, da vidimo, da bilansiramo. Znate, šta je to što ćemo da pamtimo lepo, zašto smo zahvalni, šta je to što nas je dobro iznenadilo istovremeno i gde, šta to nismo baš uradili kako smo želeli, šta može drugačije. Tako da taj neki, da kažem, kritični, ne kritizerski, ali kritični osvrt. Ima razlika, dobro. Kritični osvrt na prošlu godinu sigurno nas informiše i možda nas negde orijentiše šta je to što bismo želeli, kako hoćemo da budemo drugačiji za novu 2024. Da li vi donosite te novogodišnje odluke, ne pitate? Svakako. Svakako i naravno svakako se razočaram. Pa to je ona čuvena priča o doktorima. Sad, Milane, ti najčešće novogodišnje odluke jesu jesti zdravije, redovno vežbati i uštediti naravno više novca. I sad, jasno je zašto želimo da smo zdraviji, lepši i bogatiji, ali koliko je vremena zapravo potrebno za uspostavljanje tih zdravih navika? Mi negde očekujemo, ima taj famozni ponedeljak, sada je taj 1. januar, taj period godine,
Svi govorimo sebi, taman ću posle praznika, posle Božića do Srpske nove godine da krenem da uplatim tu članarinu, da vežbam, odmah ću tražiti režim ishrane i preko noći, ja sam novi čovek. Da, činjenica je da u ovom periodu godine ljudi zapravo donose te neke, da kažem, krupne rezolucije, odluke, žele da promene nešto. Ja konkretno pričam o fitnessu, o vežbanju, da kažemo da je to neka zdrava navika koju ljudi često žele da promene. I pripremajući se za ovu emisiju, malo sam istražio internu statistiku svojih klubova, svojih korisnika, ali i globalnu, recimo, tih nekih fitness management organizacija. I zaista jeste, prva trećina meseca januara je period kada ljudi najviše žele, odnosno kontaktiraju fitness klubove i trenere sa željom da počnu da vežbaju. Kontaktiraju, ali da li krenu da vežbaju? To je drugi deo mog izlaganja koji kaže da, nažalost, januar mesec nije mesec kada ljudi počinju najviše da treniraju. Daleko više ljudi počinju da trenira u martu mesecu i u mesecu novembru nego što je to mesec januar, što znači da nas ta neka motivacija drži prvi, drugi, a nažalost to je dan, uglavnom, u stvari dani kada teretane najčešće ne rade i onda ne mogu da krenu. A dobro, vi ste krivi onda, pa mi bismo vežbali, pobogu Milane, da vi radite prvog i drugog januara. Vrlo verovatno ja prihvatam tu grešku. Interesantno, mart i novembar, znači to je pred odmor i pred dočeke nove godine i te prazne. Jeste, to je negde, hoću da se spremim za novu godinu, a sa druge strane hoću da se spremim za leto. Tako da je to možda i jači motiv većine ljudi nego ta nova godina. Uglavnom, hoću da krenem da vežbam, raspitujem se, ali ne krenem zato što ajde da sačekam ponedeljak, ajde da sačekam prvi, ili još bolje ako je ponedeljak i prvi, tada ću krenuti. Uglavnom, takve neke granice koje dajemo sebi nisu dobre, barem što se tiče fitnessa i ovoga što ja radim. I sad, da li je ovaj uopšte nova godina dobar period, taj 1. januar i januar uopšte za te nove jelovnike, fitnesse, ili treba to izbjegavati? Ja mislim da je dobar, zato što mi u tom periodu zapravo značajno više kalorija unosimo. Takva je trpeza jednostavno. Zato je dobro da uvedemo barem neku zdravu naviku. Ne mora to biti da krenu odmah da trenam redovno. Ali ajde da ubacimo neke duže šetnje, da ubacimo bilo šta što će nam pomoći da sagorimo te kalorije koje smo uneli ili barem da, ako je već trpeza bogata, jeste, da biramo neke stvari koje možda nisu toliko kalorične, pa da imamo malo više salate, recimo, zastupljeno u našoj ishrani, ili tako neke druge stvari koje nemaju toliku kalorijsku vrednost, a malo veću nutritivnu vrednost. Sad ću da, rekli ste prvi ponedeljak kada je prvi. To je najbolje. Prvi, pa ove godine, boga mi, nemaju sreće sa motivacijom, jer je jedini u godini prvi da je ponedeljak, 1. maj kada pretpostavljam da nećete raditi. To je prazni grad. Tek kreće onda nova tura. Tako je, ali sljedeće godine, nova godina pada, 1. januar je ponedeljak. Sad, Jasmina, svake godine i u svakoj prilici poželimo i sebi, najbližima, i ja vama želim sreća u novoj godini i vi upravo pišete sreća kao razvoj svesti. Sad, da li pod srećom svi podrazumevamo isto? Ne, nikako. Za svakog je drugačije. I mnogo je različito zato što mi nekada sreću podrazumevamo da je naš cilj, a u stvari moje neko iskustvo. Znači, ova knjiga i sve što se tu nalazi je bazirano na iskustvu i na učenjima. Moj neki zaključak, moje iskustvo je da je sreća zapravo stanje. I zato se i zove sreća kao razvoj svesti. Znači, mi kada živimo jedan svestan i budan život, mi onda ulazimo u to stanje sreće koje se dešava samo po sebi. Znači, ne može nam biti samo cilj. Kao sad ću ja da budem srećan kada nešto budem uradio ili kada budem imao novi posao ili novac. I tu se ljudi najčešće prevare. Ali dobro, sad ima to jedan i malo, sad ću baš ovo će pitam i doktorku, plašim se da ima i taj jedan mali teror. Potrebno je samo da budete srećni, probudite se ujutru reci. Ja to zovem happiness harassment. Ja hoću da budem srećan, život čine male stvari, livada, polje, cveće, mirišemo. Zato i jeste razvoj svesti. U suštini ove knjige o svesti, mnogo više nego o sreći, a i o tome što znači taj svestan život, kako do njega doći, šta to uopšte podrazumeva, kako kreiramo svoju realnost, kako menjamo svoju realnost, kako oblikujemo svoje misli, kako naše misli utiču na našu biologiju i zapravo svemu tome. Pa onda kroz jedan taj put i da kažemo taj neki putovanje heroja ili neki naš razvojni put, kao što je rekla doktorka, mi se u jednom trenutku probudimo i shvatimo da smo okej. Sad to neko može da kaže srećni, neko može da kaže radosni, neko zadovoljni, ali onda shvatimo da zapravo život doživljamo potpuno drugačije, da smo svesni, da smo budni, da čula drugačije reaguju, da drugačije odnose tumačimo,
da drugačije reagujemo i onda za mene je to taj, da kažem, odraz sreće. Doktorka, šta je sreća za vas? I kako je negde taj razvojni put vi vidite do sreće? Ja mislim da vi govorite isto o zadovoljstvu i doživljaju ispunjenosti. Mislim da je negde doživljaj da moj život ima smisla. Negde najvažnije. I mislim da ste nekako opisali ono što zovemo optimistična pozicioniranost. Ne da ću ja, zato što ja pozitivno mislim, bit ću srećan i svet će biti bolji. To zaista nije dovoljno i to je velika zamka. Ali nekako možemo da vas pitamo optimističnu poziciju koja je realna. To je nekako veoma važno. Jeste. Da imamo realne ciljeve. Kažu da optimisti imaju po 6 ciljeva. Jel tako? 6? Da. Optimisti žive 20% duže. Ređe su bolesni, jeli? Ali optimisti nisu sumanuti. Znate, moramo da razumemo negde tu kritično. Znate. 6 ciljeva, koliko žive duže? 20% duže? 19, tačno 19%. To je studija jedna japanska na 1200 ljudi kroz 30 godina. Tako da je dosta validna, znate. Mi smo baš, mislim, radili u godini za nama i temu da se lakše oporavljaju optimisti upravo. I lakše se oporavljaju i popularniji su i socijalno su uspešni i bolji su u sportskim rezultatima. A sa doktorka, kako mi da budemo optimisti kada su kod nas problemi na svakom koraku? Baš tako. Da napravimo distinkciju između problema koji su rešivi i koji nisu. U odnosu na koje nemamo uticaja i na ono na što možemo da utičemo. Znate, to je ta kritičnost koja nam je važna. Ja krećem od ovog trenutka sada, idemo do našeg Nebojše. Mi smo naučili u zadnje 2 godine, ne možemo da utičemo na klimu i temperaturu u ovom studiju, ne možemo da utičemo na signal, tako da ovog jutra nemamo sreće sa našim rancem za javljanjem iz Čačka, tako da nam se Nebojša javlja putem Vibera. I šta je tema? Ko se još nije odlučio gde će za novu godinu? Imamo mi jedan sjajan predlog, noćno penjanje uz planinu i doček na jednom od najlepših vidikovaca u Srbiji. Zbog toga idemo mi u Čačak do našeg Nebojše. Nebojša, da li je u pitanju Ovčar ili Kablar? Nema mnogo izbora kada je Čačak u pitanju. Koliko košta ta avantura i što je još važnije, koliko je fizički zahtevna i kako će sve to izgledati? Retrogradni Merkur je počeo, Danilo, očigledno imamo problem. Malo je i do nas. Ovog jutra, da. Evo iza mene jedna fontana koja simbolizuje Ovčar i Kablar. Ići će se na Kablar, to je ovaj niži vrh, a vidjet ćete i u daljini Ovčar i Kablar. Dakle, ide se na manji vrh, dakle, u pitanju je Kablar. Sa nama je Aleksandar Baraš, predsjednik planinarskog društva. Aleksandre, koliko već ima prijavljenih za planinarenje, noćno planinarenje, doček nove godine na vrhu Kablara i ko može da se prijavi? Tradicionalno planinarsko društvo Kablar organizuje doček nove godine na Kablaru. Ove godine se prijavilo preko 80 učesnika za sada. Nadamo se, uspon je planiran od planinarskog doma planinarskog društva Kablar. U 22.00 je polazak. Svi koji su zainteresovani, a kondicionalno se osjećaju spremni da mogu da izvedu uspon u noćnim uslovima, su nam dobrodošli gosti. Mi ćemo se potruditi da to bude obezbeđeno vodičima, planinskim vodičima. Neophodne su čeone ili bilo kakve druge baterijske lampe koje će pomoći pri kretanju, a staza kojom se krećemo je staza broj 3 koja nije zahtjevna i predviđena je za sve kategorije pešaka. Koliko treba vremenski da se popenjete na Kablar? Sat i 45 minuta je neko okvirno vreme potrebno za izlazak na vrh Kablara. Vrh 885, odakle se pruža prekrasni vidikovac Kamenadriva, Zapadne Morave i Čačku, tako da bi sam doček nove godine trebalo da bude na vidikovcu. Da. Ko može da se prijavi? Jel može sad neko bilo ko da se... Akcija je namenjena prvenstveno planinarskim planinarima iz cijele Srbije, ali ćemo naravno biti raspoloženi ako nam se pridruže i sugrađani koji kondicionalno se osjećaju spremni da mogu da izvedu taj uspon. Mi ćemo se potruditi da olakšamo kretanje kroz planinarsku stazu koja je namenjena, to je planinarska staza broj 3. Da, koliko košta? To je besplatno? To je besplatno, planinarsko društvo Kablar to kao jedan znak afirmacije planinarskog sporta u našem gradu. Dobro, i šta nas to još očekuje za vreme praznika? Za vreme praznika, osim toga, 1. januara ćemo imati dry tooling sekciju planinarskog društva Kablar koja će izvesti vežbe na terenima Kablara. Zatim 2. januara imamo tradicionalno otvaranje sezone, planinarske sezone. To je uspon na Kablar iz pravca Rožaca i slava planinarskog društva Kablar, Sveti Ignjatije Bogonosac. Sve se dešava na samom vrhu Kablara. Izvolite, svi koji su zainteresovani mogu da nam se pridružiti.
Da, dakle, čuli ste, dobro ste došli. Sada kada smo se vraćali iz Požege je užasna magla u Požegi, ovdje u Čačku je sunčano i toplo, dakle svi koji krećete na put danas budite pažljivi i krenite na vreme. Evo, čuli ste, ako još niste rešili gde za Novu godinu, Kablar vas čeka. I poslužilo ih je vreme, moj Nebojša, nego hoćete pitam, da li si na svom tom putovanju jutros, koje mi nažalost nismo bili u prilici da vidimo, prošao kroz Gugalj? Gugalj, nismo. On je još ka Požegi. Mi smo krenuli malo ranije. Dobro, ne pitam te, a to tek tako naš Milan, dragi gost ovog jutra, inače je ne iz Gugla, nego iz Guglja. Tako da imamo tu predstavnike naše pruge u studiju, da znaš. Hvala ti, najlepše je bio ovo naš Nebojša. O Milan, sam da znaš da smo se raspitali kako je stanje na putevima i dopada mi se to. Nisam iz Gugla, nego iz Guglja. Nego, doktorka, ja hoću vas da pitam, kada donosimo novogodišnje odluke, čime se mi zapravo rukovodimo? Onim što mislimo da treba da uradimo, što negde je očekivano, ili onim što stvarno želimo? Da li nam je možda tu problem? Ja mislim da je to kombinacija. I veoma je važno da su negde naše verovanja i naše ideje definišu naše ciljeve. Ali bez emocionalnog dela nećemo ih realizovati. Tako da je nekako, mi se veoma dopada što ste pozvali sve nas danas za ovaj sto u vezi ove teme, zato što nam treba priča o kojoj Jasmina piše u svojoj knjizi, a i treba nam Milanova podrška. Podrška, doćemo do te podrške, ali kad smo već kod Jasmina, samo kažem našim gledalcima, vi ste filolog po profesiji, natičemo, draga koleginica Men's Health Sense-a, original urednica, sada preduzetnica, ali i za tebe nekoliko i novih početaka. Sad, kakav bi savet dala onima koji maštaju o promenama, a negde na osnovu iskustava tvojih sagovornika? Sad ću ja navesti samo neke, Leonardo DiCaprio, Vincent Lakiani, Mari Forleo, sad guru koji je relativno nedavno bio skoro u Beogradu, Donald Walsh i sada ne nabrajamo u biografiju celu. Tako dalje. Ja bih najpre preporučila Jamesa Cleara od svih ovih sagovornika, zato što on ima knjigu Atomske navike koju sam prevela i koju objavila Finesa. I on tu priča upravo o tim malim navikama, o tim mikrokoracima, mikronavikama koje menjamo da bismo ostvarili ciljeve. I recimo njegov savjet je da se ne fokusiramo na ciljeve nego na naš sistem. Mi ne možemo da ostvarimo ciljeve ako nam je sistem stari i ako nismo promijenili sistem. Ima još dosta korisnih savjeta što se toga tiče. A što se tiče savjeta za početak, moj savjet je da nekada ne moramo da znamo svaki korak i da ne moramo da imamo napravljen biznis plan i da ne moramo da znamo šta ćemo sve da uradimo, da nekad treba da se pustimo. To nije uvek lako. Možda optimisti to lakše urade ili neko ko je skloni tome hazarderstvu, nekom da malo skoči. Ili nekog samopouzdanja. Samopouzdanja, tako je. I orijentacije. Orijentacije. Mislim, ima tu sigurno sklopa. Ja sam nekako skakala. Malo sam skakala, nisam znala sve korake unapred, ali sam nekako imala veru. Koliko tu ima hrabrosti da bi skočio. Ima mnogo hrabrosti. Ali ja sam naučila, zapravo najveća lekcija koju sam naučila jeste lekcija o verovanju i o kreiranju naše biologije, naše mislima. I to je knjiga doktora Brusa Liptola, Biologija verovanja, koju sam također prevela, koja je meni pomogla da shvatim kako to u stvari funkcioniše. Da naše misli kao jedan energetski impuls deluju na našu ćeliju i daju komandu našim ćelijama, da one funkcionišu. To je vrlo jedan naučno dokazan princip naše biologije. I onda sam sa takvim nekim, recimo, uverenjima kretala, pa su onda moja verovanja kreirala moje misli su kreirale moju energiju, moje postupke, moje navike su kreirale moju svakodnevicu i onda je to znači, verovanje i sad me to dovodi do Milana. Inače, ne znam da li ste znali, drage dame, Milan je 2014. godine proglašen za najboljeg fitness trenera. I ja imam verovanje, Milane, i da hoću, i da mogu, i da mi je potrebno 2 mjeseca u teretani sa određenim vežbama i ja sam novi čovek. Dođe taj prvi mjesec kako dođe, ja ne mogu da se vratim u teretanu. Znaš kako kažu, puškom me ne možeš oterati u teretanu. Sad kad ti dođe neko na trening, da li ti možeš odmah da proceniš, ma ovaj mi je tu mjesec dana i ode on u vidu lastinog repa? Često mogu, da. Na samom početku rada sa ljudima koji dolaze u fitness klub popunjavamo upitnik koji nam govori između ostalo o tome koja je motivacija za vežbanje, zašto su krenuli da treniraju.
I često je praksa pokazala da ukoliko je ta motivacija nametnuta od strane partnera, roditelja, familije... Lekara. Lekara možda i slušaju malo više. Ovdje je to negdje ih teraju i uglavnom odustaju. A jeste, da. Kada odzvoni, onda moram. Šta ću moram. A ovdje je to negdje kratkotrajno. Ja vidim zapravo da to nije neka rešenost da se stvarno nešto uradi, da se stvarno nešto promeni, nego dolaze na trening zbog drugih ljudi. I sam taj boravak u sali je zapravo, da kažem, otaljavanje vremena. Ne daju sve od sebe, ne trude se dovoljno, ne menjaju svoje navike druge koje su važne da bi promenili tjelesno stanje i onda neretko odustaju. Ali čiji motiv je negde se pokazao kao najizdržljiviji? Ja ne volim da kažem da moram da motivišem stalno ljude, nego volim da ih naučim disciplini. Odnosno da dođu da urade taj trening. Pa iako mi je teško uraditi trening oporavka, ne mora to biti najteži mogući trening koji treba taj dan da se uradi, nego trening koji je svrsishodan i koji će ti prijati. Ne moraš danas da vodiš računa ceo dan o tome šta jedeš, ali ubaci neke zdrave navike, pokušaj da promeniš korak po korak svoje telo. I ono što je jako važno, stalno pričamo o promeni tela, a zapravo je možda fitness postao neko opterećenje ljudima, rekreativcima, gde moraju da postanu savršeno telo, a zapravo nije tako. A sad pobogu u eri ovih Instagrama, a sad pomenu to silovanje srećom. Baš zato. Mislim da je to problem. Nama dođe, recimo meni konkretno dođe devojka koja kaže, Milane, želim da smršam 10 kg na 7 dana. Pa ja kažem, to je nemoguće. Bio bih veoma neodgovoran kad bih rekao može, jer bi to značilo da će ona sigurno prestati da vežba i da će se razočarati. Ali ne, ja bih zapravo konkretnim stvarima i kažem zašto to nije moguće. Ako hoćemo da izgubimo 1 kg masti, to je 9000 kalorija. Hoćeš 10 kg, to je 90.000 kalorija. Za 7 dana ćeš jesti recimo prosječno 2000 kalorija dnevno. To je 14.000 kalorija za nedelju dana. Znači moraš deficit u treningu da napraviš oko 76.000 kalorija, što znači da moraš da treniraš praktično svaki dan, ceo dan, ili ja se šalim, moraš da šetiš od Beograda do Moskve neprekidno tih 10 dana da nestaješ. Naravno da to ne možeš da uspeš i ne možeš da skineš 10 kg za 7 dana. E, kad to, sad to super me inspirisalo, naravno to ne možeš da uspeš. I pomenuli smo mi taj februar i januar i zaista postoji statistika da mi je odlučni tokom nove godine. 45% odluka se prekrši već na pragu nove godine. Samo 4% se izbori sa novogodišnjim odlukama do februara. E sad, kako doktorka na naše mentalno zdravlje deluje donošenje svih tih odluka? Pa imamo i sad ovo što Milan kaže, odlazimo u fitness trenere, malo te ne kao i kod frizera. Hoću ovako da izgledam za 10 dana. Ti nerealni ciljevi. Milan nam je rekao da su nerealni ciljevi direktan put u razočarenje. Mi znamo da je, na primjer, 2. januar najdepresivniji dan godini. Drugi ponedeljak u januaru. Drugi ponedeljak u januaru. Zato to je tamo dovoljno vremena da razočarenje nam se prikaže. I prikaže nam se rupa u novčaniku, doktor, kada budemo iskreni odmah. Apsolutno. Tako da su nam stvarno važni ciljevi. Važna je jedna realna nada koja dolazi iz toga što imam cilj, imam realno sagledavanje. I taj raskorak između onoga kako jeste i onoga što želim je motivaciona snaga. I važno je da je to nešto što je savladivo, da su ciljevi dostižni, da su dostižni u funkciji vremena. Načini su nam važni i važno je da održimo doživljaj kompetentnosti. Ovo što ste rekli, nekako neće se desiti ništa samo od sebe. Samo od sebe pada kiša, znate. Ali ovo traži da mi imamo učešće i da mi negde osvojimo da mi smo u vlasti tog treninga. On nam nije nametnut. Ovo što kažete, imperativ i teror sociokulturoloških nametnutih normi, kako treba da izgledam da bi bio srećan. To je velika zamka. Velika zamka. Ali to ne treba da nas parališe. Naprotiv, nego da nas stavi u situaciju da budemo nekako realni i osjetljivi na ono što je moguće. Vraćamo se ponovno na sreću. Ima ono kako, nije sreća para puna vreća. Sad Jasmina, iz svih ovih razgovora, intervjua, edukacija, da li postoji neki pa sad uspešan recept, ali bar uspešni putokaz kako da održimo ona obećanja koja dajemo sebi?
Ja mislim da je to taj razvoj svesti, odnosno taj vežbanje tog duhovnog mišića, jer kao što idemo u teretanu da nabacimo trbušnjake i bicepse, isto tako vežbanje tog duhovnog mišića ili psihičko, kako god bismo ga nazvali, je put takođe da održimo tu motivaciju. Znači, ne možemo da eliminišemo jedno i drugo. Neko ode u teretanu, pa onda vrlo brzo odustane zato što ne radi na ovoj drugoj strani, koja je jako važna, a to je sagledavanje neke realnosti, promjena percepcije. U krajnjem slučaju ovdje ima, u ovoj knjizi ima dosta saveta i dosta priča i iz kvantne fizike i iz kvantne... Da, ima kako zapravo se odnosimo prema toj realnosti. Mislim, mi kada, recimo, postoji istraživanje, je dokazano da elektron može da se kreće i kao čestica i kao talas u zavisnosti od posmatrača, što je vrlo zanimljivo. Znači, menja svoje kretanje. Znači, mi smo jako važni u toj percepciji realnosti i mi možemo samim tim što posmatramo neku svoju priču da menjamo i njihov ishod, znači na naučnom nivou. Tako da ima dosta zanimljivih stvari, kako me gledaš skeptično. Ne, gledam, slušam te pažljivo. Jako je zanimljivo. To je moj pažljivi pogled, izvinja. Ima jako zanimljivih stvari zapravo kako mi, šta su naučnici dokazali iz raznih oblasti, kako mi možemo da utičemo na tu svoju realnost za koju često mislimo da je nepromenjiva. I tako je prihvatamo i onda dolazi do te demotivacije ili dozvoljavamo okolnosti da previše utiče na nas. Da zapravo okolnost bude, ajde da kažemo sad u metafori ovog elektrona, da okolnost bude taj posmatrač i da nas okolnost onda menja i da se onda u zavisnosti od toga ponašamo kao talas ili kao čestica. I recimo, jako je zanimljivo, ovo ću oko da iskoristim brzinski ako mogu. Sad sam nedavno upoznala, nije u ovoj knjizi, bit će u sledećoj, naučnika koji je fiziku, zakone fizike preveo u metafore života. I on recimo govori o toj samoindukciji, koliko je mnogo važno. Samoindukcija u smislu indukcije, znaš kako idu strujna kola i ostalo. Tako da znam da se ne lažemo, da ne oduzimam vreme, da se ne pravim pametan, znaš, samo klimam glavom, da, znam. Ali mi zapravo sami sebe, mi se ponašamo kao izvesna struja, znači mi počinjemo da proizvodimo određenu vrstu energije, ali kako proizvodimo tu vrstu energije, onda indukujemo jedno energetsko polje, koje onda utiče na nas i izaziva novo proizvodnje. To je kako ono čuveno, kako zračiš, tako privlačiš. Tako da se mi u stvari kuvamo u sobstvenoj negativnosti, ako istrajavamo u tome. To mi se dopada. Kad smo već da pojednostavimo, sad indukcija, kola, sjeti se profesora Nešića i fizike, nemoj da smina se preslišavamo. E sad, Milane, šta ti radiš kada primetiš da neko gubi motivaciju? Negdje je već 2 mjeseca u teretani i već vidiš, znaš, onda dolazi joj, samo ajde da odradim ovo i da idem. I kako u tim trenucima motivišeš? Pa na prvom mjestu veoma je važno pristupiti svakoj osobi potpuno individualno. Znači, ne možemo gledati i davati neke opšte savete. Ja vam mogu dati neke primjere, recimo. E, pa to... Imao sam dosta korisnika koji za potrebe cilja koji smo postavili, a to je recimo redukcija testa nasilja i mršavljanje, ima potrebu da trči na traci određeno vrijeme. Znači, to je ciklična aktivnost, malo dosadna, da kažemo. I onda vidim da gubi motivaciju u svemu tome, ne vidi svrhu toga. I onda pokušavam kroz neke, da kažemo, emotivne stvari da ga motivišem da nastavi dalje. Kako? Pa recimo, Beograd ima 2 trke, ima 2 polumaratona. Recimo, na proleće je polumaraton i ja onda uglavnom većini svojih korisnika koji su na redukciji TSMAC, koji hoće da smršaju, dam zadatak i predlogu zapravo na samom početku, daj želiš da te pripremi za beogradski polumaraton ili za trku od 5000 metara, gdje se, verujte mi, svako od njih ovako otvori oči, oduševi se i dolazi na trening iznova. A dobro, ja ne bih bio svako od njih. Meni je trčanje najdosadnija stvar na svetu. Idem, trčim za nečin, ne znam zašto trčim. A to je potrebe za smislo. Viktor Frankl je upravo rekao da je volja za smislom jedan od najvećih, možda i najvažnijih pokretača. To je jedan od, da kažemo, egzistencijalnih ciljeva i najvećih strahova, da ne izgubimo smisao. Znači, treba pronaći svakome nešto. Muškarci žele da urade neke stvari koje su mogli da urade sa 20, ne znam, 10 zgibova, 10 lekova. Tako neke sitne ciljeve postavim ispred njih da ih motivišem ili da kažem disciplinujem da i dalje dolaze, da i dalje treniraju i da i dalje budu onako, žargonski rečeno, naloženi na taj trening i na svaki sljedeći trening, a ne da dolaze bez nekog cilja ili sa nekim ciljem koji će postaviti za godinu dana. Pa to je prilično daleko, svako će zaboraviti zbog čega je krenuo. Zato je važno da postavim male, sitne ciljeve. Ima recimo, baš što se tiče motivacije, pa preko 14 godina sigurno radim sa našim pevačem Dejanom Cukićem,
koji ima odličnu gradaciju i to je on zapravo u našem radu napravio, gde inače i navika, i on na početku kaže je uvek otpor, nakon toga ide navika, onda uživanje, a onda zavisnost. Recimo, prvi trening koji smo radili pre 14 godina mi je rekao, Milane, ja nisam došao kod tebe da mi skrati život, da mi produžiš. I to je bilo otpora. Na kraju se, odnosno u drugom koraku sam navikao, u trećem koraku je došlo do zadovoljstva, voli to. Sad je već zavisnost i on dolazi svako jutro, trenira redovno, voli da trenira i to mu fali. Možemo uporediti to recimo sa pravim zuba, ako nismo opravili zube, kao neka lična higijena. Ne osjećamo se lepo taj dan ako nismo istrenili. Sve možemo da uporedimo ovo, ovaj Cukićevo, ovu gradaciju. Otpor, navika, uživanje, zavisnost. Pa sad, zavisnost nije najbolje. Nije najbolje. Dobar termin, ali... Da, ali negde na kraju se svede... Mislim da govorite o u stvari negde razvijanju kulture u odnosu na... Kako nam doktorka ovaj objasni. Znači, potrebno je naći nešto na šta se ložimo, da se ne kupamo u sobstvenoj negativnosti. I doktorka, od vas hoćemo da čujemo za kraj. Ima to Silvester Stallone, čuveno, nije važno koliko puta padneš, važno je kako ćeš ustati. Mnogi ćemo biti nokautirani sada i posle praznika. Pomenuli ste i taj drugi ponedeljak. Čuvajte se drugog ponedeljka u januaru. Čuvajte se sad. Kako, kada nas život nokautira, kako ponovo da ustanemo? Pa evo, čuli smo nekako da se ne uplašimo previše, da stanemo, da razmislimo, da vidimo šta je to što se dogodilo, šta smo mogli drugačije, gde želimo da idemo. Zaista jedan trenutak onda, to je poziv, to je izazov za refleksivnost, to je izazov za promenu. Neuspesi i razočarenja su neminovni, ali kao što znate, kad učimo decu i kroz njihovu frustraciju, oni se uče i strpljenju i ciljevima. Deca koje imaju sve uvek, u svakom trenutku, su vrlo u riziku da budu depresivni u životu. Ali nekako da prihvatimo i da su nam to, znači, situacije koje nas informišu kako može drugačije i gde želimo da idemo. Više loženja, ne kupati se u negativnosti, ne pokušavati menjati stvari koje ne možemo da promenimo. Kako si to lepo sad. Ali ne odustati od svojih ciljeva. Ne odustati. Otpor, navika, uživanje. Cukić kaže zavisnost, doktorka kultura. To ćemo već, to nam je druga tema. Hvala vam, najlepše, bilo mi je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Sjajna ekipa ovog jutra u Pokreni se.